za neke je dan kao i svaki drugi. Za neke je nova borba sa samim sobom. Pa moj prvi susret sa lekovima bio negde otprilike kad sam ja u Zavodu za mentalno potražila pomoć. S tim što tada nisam znala gde će to dođe da me odvede. Sa antidepresivima nisam imala toliki problem koliko je moj problem sa sedativom u jednom momentu se oteo kontroli. Znači, moj prvi susret je bio kada sam ja otišla jer sam se osjećala loše, bila sam depresivna, imala sam nekontrolisane izglede besa, plakanja, kada sam usled prepisane terapije negde otišla u problem. Dr. Vladan Radivojević, psihijatar u Centru za bolesti i zavisnosti, kaže da se od lekova upravo sedativi najviše zloupotrebljavaju danas, a zavisnost vodi u nove psihičke i fizičke probleme. Ljudi su skloni da po savetu komšije, druga, prijatelja ili na informativni razgovor sa prijateljem prijatelja od nekog lekara dođu na ideju da tako nešto probaju. Kad probaju, onda to njima prija i onda oni postaju sami svoji lekari. Kod mnogih ljudi koji uzimaju sedative se javlja upravo zbog uzimanja sedativa čitav niz metaboličkih i fizioloških promjena u samom organizmu, pa ti ljudi vrlo često mogu da imaju hipertenziju, mogu da imaju razne hormonske poremećaje, mogu da imaju čitav spektar somatskih poremećaja zbog kojih obilaze lekare, uzimaju bolovanja. I zaista sebi čine veliki problem, uopšte ne shvatajući da to u stvari prave ti benzedini, lorazepami ili ksaloli koje već godinama uzimaju. U jednom momentu sam ja shvatila da ja ne mogu da započnem dan ako lekovi nisu pored mene, da me hvata panika koja nema dovoljno lekova, krila sam se da idem da ih kupujem, bukvalno sam imala pratnju do apoteke i od apoteke. S tim što je to kasnije usledilo kad sam ja videla da su se stvari malo omakle, pa sam onda već to nekom rekla. Ali u tom momentu kad sam ja to shvatila da je već došlo dotle, je to bila neka neverovatna količina lekova i hipnotika i sedativa i svega ostalog. Ovako se kratkoročno rešava problem. Dugoročno može biti pogubno. Znači, potrošnja je izuzetno velika, ne samo što se tiče recepata, nego i što se tiče slobodnih prodaja. E sada, tu postoji ono da ne smiju da se izdaju lekovi bez recepta i izveštaja, što naravno sve apoteke poštuju, ali u svakom slučaju potrošnja je i sa receptima i izveštajima dosta velika. Dodatna opasnost je to što u Srbiji ne postoji dovoljno razrađen sistem za rešavanje ove vrste zavisnosti. Da imamo ljude koji, tako oni to zovu, ispuckaju po 30 ili 40 ili 60 tih tableta u toku dana samo da bi funkcionisali. Problem nastaje što ne postoje niti mesta, niti supstance koje u ovom trenutku mogu tim ljudima da adekvatno pomognu. Zato što je stepen patnje, kada oni prestanu da uzimaju te lekove, jako visok uz rizik pojave epinapada, uz rizik pojave metaboličkog sloma, tako da to su opasna stanja koja trenutno naš zdravstveni sistem ne sagledava i praktično nema punkta gde tim ljudima može da se pomogne. Psihoterapija, pomoć bližnjih i jaka volja za sada su najbolje rešenje. Posegnem za sedativima, to jeste tačno, ali sa hipnoticima, sa fluoramidalima, rivotrilima i ostalim sličnim lekovima više se nisam susretala. Znači, sada i uglavnom to sedativ kad se uznemirim, kad baš ne mogu da se uspavam, kad mi nije nešto mnogo dobro, jer opet sada imam mnogo više problema nego tada u svojoj 25. godini. Ali generalno, što se toga tiče, sada sam dobro.